Noćas niko nije bezbedan. Sinoć je u Zadruzi održano izbacivanje kada je u duelu izgubila Ivana Krunić, koja je inače i nominovana za duel od strane publike, a zatim je napustila reality drugi put. Ona je nakon izlaska ostavila pismo u kojem za novog vođu proglašava Nikolu Rozovića, koji je danas već preuzeo ulogu koja mu je namenjena. Večeras je na rasporedu izbor potrčaka. Koga će Rozović izabrati za nove potrčke, kojih dvoje ukućene večeras napušta kuću i seli se u izolaciju? Ostaje da vidimo za par sati.